kao što rekoh, nastavljamo našu priču o dobrim knjigama. U tom pravcu razgovaramo u narednim minutima. Meni se pridružila Jovana Ristić, PR porta Librisa. Jovana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro i hvala na pozivu. Ja dolazim takođe iz te atmosfere i novogodišnje euforije. Mnogi onako kupuju knjige kao poklon svojim dragim ljudima, a s druge strane, oni koji planiraju putovanja i zimovanja, opet osjećaju da imaju više vremena za čitanje nego što je to inače običaj i onda mi pokušamo da preporučimo neke interesantne, kvalitetne naslove, ali sada pre svega u kontekstu praznika da to budu knjige koje su interesantne za poklon i mi negde podsjećamo mame, tate, bake, deke, kogod kupuje mališanima poklone, da pored igračaka, slatkiša i tih nekih uobičajenih sastojaka paketića nije loše da tu bude i poneka knjiga. S jedne strane, to je za decu interesantno zato što su to knjige koje su obično drugačije od onoga što inače, ne znam, čitaju u lektiri ili što je neka vrsta obaveze, što uče pesmice u školi, u obdaništu, a ovo je sad nešto maštovito, drugačije po njihovom ukusu, ponekad malo onako za razbij brigu, neke vedre teme, duhovite knjige i na taj način se s druge strane gaji kult knjige, navika čitanja. Prosto ideja da je knjiga deo svakodnevice, da uz nju može da se uživa, da ona treba da bude poklon, da kažem deo tog recimo paketa kad se negde putuje, da se pripreme knjige za putovanje. I to je sve jako važno da se razvija u detinjstvu, jer kad se danas priča o tome kako ljudi nemaju vremena da čitaju ili nisu prosto posvećeni čitanju kao nekada, to sve ima veze i sa tim kako odrastamo. Ako odrastamo uz knjigu i čitanje, onda će svakako knjiga biti deo našeg života. Tako je. Evo ja, kada si mi donila ove knjige, ovako kada sam pogledala naslove, mene su ovako odraslu privukli. Tako da pretpostavljam da je na neki način i deci sada bitno da im prilagodite naravno i naslov i dizajn i da to bude za njihovo oko onako dopadljivo, što bi se reklo. Jel ima istine u tome? Jeste, oni su i to važno. Zahtevna generacija koja odrasta uz internet, televiziju, uz multimediju u svakom smislu i njih zaista teško ih je privući, ali naravno da se to može. Duhoviti naslovi, teme koje njih zanimaju i taj neki dizajn, dakle korice koje liče na crtače, koje su negde bliske onome što oni vole da gledaju. Ali pre svega mislim da su ključne tu teme, jer se deci često nameće da čitaju nešto što je njima strano, teško, što je možda za neki stariji uzrast, ali recimo roditelji, vaspitači, profesori žele da neko dete bude napredno i da uči na višem stepenu, a njima to nekad bude zaista teško i teže se za to odlučuju, a kada im knjige deluju kao nešto zabavno i interesantno, onda je to sve mnogo bolje. Mi imamo najbolje iskustvo vezano za, tu da kažem sad već, ediciju autora Pita Johnsona, koji se pročuo u svetu pa i kod nas kao pisac koji ume da uđe u psihu deteta i sve njegove knjige napisane su baš iz vizure deteta u prvom licu, kao dnevnik ili prepričavanje nekih događaja junaka iz knjige, a on govori najviše o tim nekim baš dečijim konkretno problemima, koji se nekad onako smatraju nevažnim. Kao zašto sad si ljut na mamu, zašto imaš problema sa drugovima, to nije važno. Roditelji i odrasli imaju veće brige, a njima su njihovi problemi itekako važni i veliki i uz ovakve knjige mogu da ih rešavaju. Prvi naslov iz te edicije je Kako istrenirati roditelje. To je ova knjiga koja je ovde u kadru. Je onako baš skrenula pažnju. I onda je negde zbog interesovanja čitalaca autor nastavio da piše o istim tim junacima, Luisu i Medi, koji pokušavaju da naprave roditelje onakvim kakve bi oni želi da budu, te njihove avanture, uopšte razvoj tog odnosa između dece i roditelja, a onda su se pojavili i druge teme. Kako prevaspitati tatu, da tata bude drugačiji, da ume da radi što i mama. Šta se dešava kad roditelji odlučuju da se ponašaju kao deca, da slušaju muziku i da prave čudne frizure, pokušavajući da se približe deci. Uopšte te neke životne situacije i saznali smo da i roditelji
voditelji krišom čitaju ove knjige, dopadaju se i njima ovi duhoviti naslovi i rekli su nam da su upravo zahvaljujući njima otkrili šta je to što njihove mališane muči, u čemu bi oni mogli da im pomognu, kako da oni budu bolji i moderniji roditelji, što je svakako važno. I to su, da kažem, eto, sada već porodične knjige, dakle čitaju ih deca, čitaju ih i roditelji, a tu su naravno i neki drugi naslovi zavisno od interesovanja. Da, možemo da kažemo nešto, evo recimo, o tome da li je lako biti dete. Da, pa taj naslov je možda već neka krilatica uobičajena, međutim, danas smo svedoci tog vršnjačkog nasilja, surovosti među decom, u razgovoru, u igri. I to se kasnije, kako odrastaju, sve više povećava, ali je najbolje reagovati dok su mali. Knjiga Nije tako lako biti dete upravo govori o tom problemu. Inače, autorka iz Španije, gde, iako mi mislimo da je sve, da kažemo, inostranstvo drugačije, ipak nije. I kod njih se to dešava i ona govori o tim nekim podsmevanjima, nekim malim tako sukobima između dece koje njih zapravo jako povređuju i bole i koji jesu početak vršnjačkog nasilja na tom nekom prvom nivou. U konkretno ovoj knjizi dečak pati jer ga zadirkuju što ima klempave uši i dolazi u razne sukobe sa svojim drugarima. Međutim, kasnije otkriva drugu stranu kako da to iskoristi i saznaje da mnogi njegovi drugovi imaju slične probleme, niko nije savršen, svakome nešto nedostaje, ali da treba da razumiju jedne druge, da pričaju o tome, da prevaziđu te neke svoje komplekse. Da, čini mi se da je to odlična tema, izvinja, ono što te prekidam, obzirom na to da u tim godinama, naročito ukoliko se to dešavaju tako neke situacije, to može da utiče na dalji tok razvijanja nekih karakternih osobina deteta. I tekako, da. Tako da treba skrenuti pažnju na vreme, ali ako nam ne skreću pažnju možda roditelji, to svakako možemo pronaći u knjigama. Tako je i deci jako znači kad oni shvate da se to ne dešava samo njima. Ako se to dešava i nekom dečaku u Španiji, nekome još koje je pročito tu knjigu, oni pomisle nismo sami, naši problemi nisu nerešivi, rešit ćemo ih i zaista danas nije lako biti dete, ima tu mnogo problema, ali eto i knjige su tu da možda i u javnosti skrenu pažnju šta se to zbiva kada su deca u pitanju, kako treba da o njima brinemo, da se o tome naravno i priča, da se ta tema prosto ne stavlja pod tepih, a deca eto mogu, čak i oni koji su stidljivi da priznaju da imaju neki problem, da ih nešto muči, uz knjigu to mogu nekako da osveste, da se bolje osjećaju i da možda dobiju recept za neko rešenje. Pretpostavljam da je ova knjiga mahom namenjena devojčicama, jesam li u pravu ili ne? Pa najčešće, da. Najčešće, ali ne možemo da generalizujemo, ali u svakom slučaju naslov me podsjeća na devojčice. Jeste, hoću da budem slavan. Devojčice često vole da sanjaju o tome da postanu glumice, pevačice, balerine, voditeljke, da budu u javnom svetu. I to je jedna od knjiga koja pomaže deci i tinejdžerima da odabiraju svoje zanimanje i da shvate šta su i lica i naličija određenih profesija. Konkretno u ovoj knjizi, eto, tu je neka uputnica kako izgleda život slavnih, koje su tu sve peripetije. Pre svega se odnosi na glumce, jer glavni junaci žele da se bave glumom. I takve knjige su dosta onako korisne kada su deca zbunjena. Kada s jedne strane imaju neku svoju želju, imaju neki hobi, treniraju neki sport, maštare da se bave određenim zanimanjem, a s druge strane ih roditelji negde sugestivno navode na neku drugu profesiju i onda su onim pomalo zbunjeni. Dobro, ovo je namenjeno kom uzrastu otprilike? Da kažem, ove prethodne knjige u kojima smo pričali su za malo mlađe, dakle neki treći, četvrti, peti razred, a ovo je već za starije, šesti, sedmi, osmi, kad se već i razmišlja o toj nekoj budućnosti, o srednjoj školi, koja će opet biti put ka tom sledećem stupnju školovanja i formiranja. Tako da su takve knjige, ima ih nekoliko, jedna govori o deci koja bi volila da budu špijuni, da se bave nekim opasnim zanimanjima. U svakom slučaju, to su knjige koje zaista pomažu na tom putu odabira, dakle, šta želimo da postanemo, kakvi da budemo, a posebno kad su u pitanju tako neki idealizujući snovi o posebnim ljudima koji su slavni, da, eto, mališani nauče i razumiju šta sve to sa sobom nosi, da to nije uvek lako i puno uživanja. I to su svakako knjige uz koje se deca puno smeju, uživaju tim avanturama kroz koje prolaze glavni junaci, ali dobijaju tu neku poruku da razmisle da li je možda neko
konkretno zanimanje baš za njih. Normalno da ja čuvam i dalje neke leksikone kada sam bila mala, pa kada pročitam ko je šta želeo da bude kad poraste, niko nije ispunio taj svoj zadatak iz leksikona. Promenila se se mišlja, tako da menja se iz godine u godinu na neki način. Evo, Jovana, ostalo nam je toliko vremena da kažemo svim našim gledalcima gde mogu da pronađu vaše izdanje, ukoliko im se nešto od svega ovoga dopalo. Naše knjige su dostupne u knjižari Porta Librisa u Skadarskoj 45 u Beogradu, ali i putem interneta, jer to je sad lakši način gde mnogi gradovi zapravo i nemaju knjižare, pa je idealna varijanta da se knjige naruče preko sajta portalibris.rs ili netknjižara.rs. To su i razni popusti vezani sad za praznike. I evo još jednom da podsjetimo roditelje, bake i deke i sve one koji spremaju paketiće u paketi svakog knjiga. Hvala mnogo, Jovana, želim ti sve najbolje u daljem radu i u 2018. godini da nastaviš da budeš tako uspešno i profesionalno u svom poslu kao što si do sada. Hvala puno i nadam se da ćemo se družiti sledeće godine. Naravno, uvek. Sve najbolje.